Naruči pesmu, pevaću, naruči turu, sledeću. Prošla je novogodišnja euforija i sve se ponovo vraća u normalu, ali izgleda da to nije slučaj i kod Goce Lazarević. Ja sam uvek u euforiji. Moj život jednakost euforija. A nova godina ima divnu simboliku. A ta simbolika je da završavamo stare stvari, da pokušamo da utičemo na sebe, da sa dugovima, sa razrešenim nesuglasicama, sa svim nekako da raskrstimo do nove godine, znači da ubrzamo sebe, da pokušamo da neke stvari sredimo, ono što znači guramo po tepih. Pa je uvijek potrebna motivacija za to. Eto, motivacija je da ne prenosimo to u novu godinu, a to i stari kažu naši, a u novoj godini počinjemo iz početka. Znači, život je borba, ali ne u onom ružnom smislu, nego su iskušenja i pobjede na tih iskušenja i uspesi, u ostalom i neuspesi. Nije sramota pasti, ali je vredno i važno je ustati. U jednom od svojih intervjua njen bivši suprug Milutin Popović Zahariju je pohvalio i rekao da je ona žena koja nije umela da se snađe na estradi zato što nije znala da se lakta. Koliko joj je to prijalo da čuje nakon toliko godina karijere? Šta ti hoćeš da izvučeš od mene? To mi je neko poslao. Pa, rekao je istinu. Da ja, pošto je neke tamo po znacima navoda hvalio i rekao onaj mali zalogaj za njih. To može, sve može, on kad kaže sve može dvosmisleno i trosmisleno se tumači. Ali negde se zaboravio pa je rekao istinu, a istina je ta da sam ja uvijek bila čovekoljubac, skromna, neambiciozna, vredna žena. Ja sam vredna generalno, ali nisam ambiciozna, bar nisam bila. A sada, kad imam puno vremena slobodnog, više nego ranije, naravno, manje posla, sve u svoje vreme. Međutim, svako vreme ima i svoje prednosti, što je i ona shvatila. Čudila sam se, uvek pravim digresiju, kako na zapadu ljudi odu u penziju i kaže krenuo da doktorske studije, krenuo da uči na neke kurseve, nečega što nikada nije radio. Rekao, ja vidi budala, sad mu se oduživaju, oni sad nešto uče novo. E, sad ja, nisam ja klasični penzioner, ali ja sad učim novo. Njene pesme sa akustičnim aranžmanima su nešto potpuno drugačije i uspela je da pobedi sebe i krene u neke nove muzičke svetove. Ja sam ušla u akustik muziku i učim na raznim jezicima, na španskom, na portugalskom, na turskom, onda našu pop muziku, to što nikada nisam pevala, ruske sam već uvek pevala i na drugi način pevam i muziciram. Znači, za mene je to nešto novo i treba veliki trud. I ima još nešto što je novo, ali nije još za priču. Šuška se da se među učesnicima koji će se boriti za mesto našeg predstavnika na Euroviziji biti i ona. Očigledno je to novina ili ima još nešto drugo čime će nas iznenaditi. To ćemo znati za najviše mjesec dana. Da li će to biti novina, ali ja se nadam da hoće. Pa, ali ne sme se pričati unapred. Oprosti mi što mislim na tebe. Da li je sujeverna po pitanju toga da se neke stvari ne govore dok se skroz ne završe? Ja jako verujem, jako me uče ceo život da ne valja unapred govoriti jer se raspe energija. Ja moram da progovorim makar ćutim. Eto. Možda je to što se sprema i solistički koncert u Beogradu koji mnogi iščekuju već godinama. Očekuju i ja još uvek ne pričam o tome, ali pošto je do godine 50 godina moje karijere, ja se nadam da neću biti lažov i da ću imati taj veliki koncert u Beogradu. Pošto je rekla da je u penziji, sada je na redu i nagrada za životno delo. Ja imam sve te nagrade. Ja ih imam. A sad dolazi ona druga, ja sam 50 godina, do godine će biti 50 godina karijere, onda počinjemo iz početka. To je ono o čemu govorimo. Novo, moram da idu da snimam. Prosim mi što mi